mora da pazi da li će, ne znam, Veljko Belivuk ili Marko Miković da se probude ujutru i da smisle u svojim glavama da otmu nekog i masakriraju na ne znam, stadionu nekog kluba i to ovako veliko ko što je Partizan. Sada oštećeni od ove grupe pojavljuju se Baka, Prase, pojedine estradne ličnosti. To već desetine ljudi se pojavljuju koje su oni navodno reketirali, bar po pisanju zapravo. Kako je moguće da je to toliko dugo trajalo? To nije trajalo nedelju, dve, to je trajalo godinama, a da nikada to ranije se nisu mediji setili, sa izuzetkom, ja mislim, Krika. Ako se dobro sećam, oni su pisali o ovima baš svo ovo vreme. Kako je moguće da su mediji toliko dugo njih veličali i onda su sad krenuli protiv? Mislim, kao da ne postoji Google, kao da ne, evo, samo da razmislim. I to je isti medija, se razumije. Evo da pozovemo ljude, znači ja neću ništa kažem, nego ću da ih pozovem da razmisle o sledećem. Kako to da, popularno je, realno, to je bilo dosta popularnih ličnosti, taj Baka Prase, ja koliko znam, ja ne gledam njegove emisije, nikad nisam ni gledao, ali znam da je popularan među omladinom u Srbiji. Kako takav jedan čovek se nije odlučio da prijavi takvo delo policiji? Ili Rasta, ili ne znam ko još, ko se spominje. To znači da ne veruju policiji. A zašto je ne veruju? Znači, oni ne veruju, ja sam to jedan put pričao kada me neko pitao da li građani Srbije trebaju da veruju policiji, pa da sam sebe tad citiram, mislim da je to rečenica koju trebalo bi da ljudi zapamte. Kada imate jednog policajca ili dvojicu koji vam dolaze da vam reše neki problem koji imate sa nekim, njima možete da verujete. Sistemu u kome se oni nalaze nikako. A taj sistem, to su ti njihovi načelnici, šefovi, i to je ta SNS mafija koja je u stvari kapa, koja drži tu kapu i koja se nalazi na vrhu. Znači, tu govorim i o Bezbednosno-informativnoj agenciji. Dakle, ako ta lica nisu prijavila policiji to maltretiranje, dovoljno nam govori koliko su se ili plašila za svoje živote ili nisu verovala policiji, a ja sam siguran i jedno i drugo. Jer naravno da ako bi meni ili vama došao neko da nas maltretira, prvo nama ne bi ni mogao jer znaju kakvi smo, a drugo i da nam dođe neko sigurno da bi našli načina da se izborimo sa tim ili bi to nekom rekli. Ta lica su prosto bila uplašena i nisu verovala svojoj policiji, odnosno nisu verovala sistemu. Znali su za koga oni rade, ceo ovaj grad je znao i cela država, u stvari koga zanima ovo, znala da oni rade za državu. Znači oni su sve vreme bili u dosluhu, pre svega sa agentima, to jest pripadnicima Bezbednosno-informativne agencije, policije, a na kraju i sa pripadnicima vojske. Znači, na samom kraju. To je zadnjih par meseci. Da, to je moglo da dovede do katastrofalnih posledica, čak da dovede do sukoba na kraju između vojske i policije. Čak postoji ona priča da pre nekih meseci i po dana da je pokušano lišenje slobode ove cele grupe, da se pojavila dva automobila, radi se o automobilima marke Škoda, da su iz njih izašla lica, tako je, da su izašla lica koja su legitimisala i sprečila ovo hapšenje, a osnovana sumnja, to jest ja imam ne osnovane, nego osnovne sumnje da su ta lica bili pripadnici Vojno-bezbednosne agencije ili Vojne policije. Dakle, od ovog trenutka kada Nebojša Stefanović prelazi na mesto ministra odbrane i menja svoju funkciju sa Aleksandrom Vulinom. Tako da možda zaključimo ovu temu, mislim, političku temu oko ove grupe, praktično je... Nismo zaključili. Ne, hoću da kažem političku, samo da je praktično ono što sam i govorio već, da je praktično ovde bio sukob na kraju između Aleksandra Vučića i Nebojše Stefanovića, gde su se Veljko Belivuk i njegova ekipa odlučili za saradnju, za nastavak saradnje, ali ne sa Aleksandrom Vučićem, nego sa Nebojšom Stefanovićem, Dijanom Hrkalović i sa delovima BIA.